9 Maret. 9 Maret. Ja, ich habe mir nicht gewusst, das war gerade. Ich weiß nicht. Ob es. Stein. Stati sad nešto imaju veo maska. Maja. Ne varam. Šta? Baci pogled. Nek baca, nemoj to da mu prigovaraš. Dobro. Slušaj me, smiri se. Nema ljubomore, nema zvocanja. To ne boli, budi dama. Stisni zube, veruj mu. Stipova, ili čoveka? Šta je mu govorio sve? Znači sve što je rekao, to nemoj da radiš. Ako misliš da ideš s njim? Ako ne misliš, oči će te vadit. Spredat će se s vama. Jer ako on to ima, voli njega kurac i sve drugo. Veruj mi. I kaže, samo nemoj da se kurčiš, nemoj da mu zvocaš. Znači, budi žena, dama. A ti to možeš. Praviš. Znači sve drugo zaboravi, jer imao je pun kurac, imao će ovako da klikne do ove mu je verovatno sebe. Realno. Ova mu vadila oči, ova mu vadila oči, ova isto počela da zvoca. Pa zar ne, zar ništa još nisu počeli, ona je, ovaj, kad je otišla kod Marka, jer je počela da mu zvoca. Ne. Kapiraš? I rekao je. A on se boji, jel te poznaje? Imali ste odvratne scene? Da. Kad si već rešila, kad si već uradila to što si uradila, nemoj zbog sebe, nemoj sebe da kompromituješ. Nemoj sebe da kompromituješ. Stisni zube i budi žena dana. I proći da traje. Kako ti to bez leke jedeš? Pa jede mi se nešto slatko. Slatko. Čekaj, ti da li se šklatim na mene? Ma neću, imamo ovo. A šta ima tu slatko? Pa taj čoko musli kao. Priča meni, kao... Ovo put zato što mi radio, jeste u vezi? Pa kao, ne znam, ono smo u vezi, a jutro smo mi kaže... Jeste, to se vidi. Nećeš sada biti. Nećeš se ponašati, ne znam nije kako. Ajde, vidiš. A onda dođe na radio, kaže, ne. Ma, zato što se volim, da znavim ću te da si bio malo. Znači, razvijem se konačno i definitivno. Dobro. Ovdje. Šta će ti te ljudi sada? Šta će ti te tjene? Šta će ti te sada? Da se svrstavaš s ovim ostalim? Da. Jer će samo zbog toga otići i ništa nećeš biti bolje na razlici. Da. Hvala se. Ostalim. Ali, Zorice, ja sam vredna da on mene zadrže. Ja sam vredna da on mene zadrže. Poštujem ga. Sandra, naravno, djesta pa nije bila, nije svoja. Treba i on meni da se dodvori. Pa, uzvratit ću ti ako budu živati. Zapamtiš što sam ti rekao. To je najbolje izazivati. Jeli? Znam. Znam. Istina, to je tako. Zoko, znaš šta mi se desilo? Ja sam sve mršavija i mršavija, a jedem. Ja ne znam šta je ovo. Vidi mi facu, Zorica. Ti savršen ne gledaš. Pa nije, nešto sam se... Kažu mi ljudi da izgledam kao da sam se ofucala što sam smršala. Jao, jako te...
A? Šta ti, bubicu? Hoćeš? Da.